Zdravo. Zdravo. A ti se zaigrala, zatrčala si se za loptu. Kako se zoveš? Ksenija Aleksov. Ksenija. Ti sad prvi put na Božićnoj ubićena s loptu. Na Božićnoj školi ili si i ranije dolazila? Prvi put. Prvi put. I izabrala si fudbal. Tvoje drugarice neke idu na balet, na nešto drugo, na plivanje. Na ritmičku gimnastiku mi ide. A ti ideš i na ritmičku gimnastiku. I na fudbal. A odakle fudbal? A zašto fudbal? Kako se odlučila da igraš fudbal? Sviđa mi se neko. Sviđa ti se? Jer ti neko pričao o tome da je lepo, jer tata možda je igrao fudbal ili ne? Ne, ja sam sama izabrala. Sama si izabrala. Jer ti je lepo ovdje. Igrate se lepo. Koliko imaš godina? 8. Drugi raz. Dobro. Hoćeš i iduće godine da upišeš? Da. A kad ideš na ritmičku? Od 12. Ovdje. Završiš ovo i žuriš tamo. Super, jel ti lepo? Ajde, čao. Ćao.